da ja govorim o tome kada neko kaže hoću da organizujem demonstracije zato što je neki akušer se ponašao veoma loše, da ja ne ulazim u krivično-pravne stvari, to je na nadležnim državnim organima, dakle, ali svakako užasno. Zbog toga da organizujete demonstracije? Pa to onda možete zbog svega. Pa što zbog požara ne organizujete demonstracije? Pa što zbog saobraćajnog udesa ne organizujete demonstracije? Je li to vaš smisao? Nemate šta da ponudite narodu nego mržnju i ništa više. Pa ja sam zadovoljan zbog jedne stvari, koliko sam nesrećan i tužan zbog činjenice da se to tom detetu dogodilo, toj majci dogodilo. Ja sam srećan što je Marica Mihajlović izašla u javnost. I ja ću sutra sa njom da razgovaram i da je primim u predsjedništvu Srbije. I da joj se zahvalim na tome jer je spasila mnogo neke druge dece. Jer će svi drugi morati da budu pažljiviji, obazriviji. Iako sam siguran da 99,9999% njih koji radi sa majkama daje sve od sebe. Žive za živote i tih majki i te dece. Ali uvijek imate tih 0,0001 neodgovornih. Ali će sada i tih 0,0001 neodgovornih da shvate da država reaguje izuzetno snažno, izuzetno odgovorno, izuzetno ozbiljno i da shvate da će takve majke uvijek da imaju našu podršku, pa ćemo i to da smanjimo u budućnosti. Stvarno sam joj zahvalan što imala snage i hrabrosti dok posle tako teške stvari izađe u javnost da o tome govori.